Dobar dan, dobri ljudi! U ovom videu idemo do najvećih marketa koji se realno mogu naći u svakom mjestu u Srbiji da pokupujemo proteinske proizvode, one standardne koji mogu da se nađu na rafovima, u frižideru, da vidimo mi o čemu se to radi, da damo neke ocene. Ocene će biti pre svega po ukusu, da li se to nama sviđa ili ne. Ukusi se razlikuju, ali naš ukus se najviše broji, najviše se važi. I želimo da ih ocenimo po tome kakvog su sastava. Dakle, kakav je to protein unutra ubačen, ukoliko uspemo naravno da saznamo. Tako da eto, u ovom videu na jednom mjestu imaš sve skupa proteinske proizvode koji se mogu kupiti u marketu. Idemo! Ako se pitate odakle mi na pasareli, brate, ovo ti je pasarela gdje se svi fitness influenceri slikaju. Uradi ovo, Martine, ca, ca! Tu se svi fotkaju, brate, dolaze iz raznih mjesta po Srbiji, fotkaju se ovdje, rade plenci, rade sklekovi, ovo ono. A ja samo izađem s gajbe ovdje, prođem, brate, moji kerovi ovdje. Znači, najsportski most. Da, ovo je najsportski most, brate, ofarbali smo ga skoro da bi, jeli, bila kao dobra pozadina za fotke. Ako nisi ovaj probao, da. Definitivno, nema kofeina još, a ukus. Brate, vidiš što me počastio, dođi me. Počastio me kondor neki ovdje, samo sam to htio da ti kažem. Operi ga. Operi kondor. Idemo, bato, možemo da pokrenemo krovnu konstrukciju. Jesi čuo taj zvuk? Vidi, brate, imamo prirodno svetlo, čoveče, za klipove. Dakle, srećom, mi se nalazimo u centru Beograda. Prvi tim je u srcu Dorčola i onda su nam svi marketi jako blizu, možemo to za čas da prikupimo. Obzirom da nećemo moći da ulećemo s ovom kamerom, brate, jer smo to već pokušali. Već smo htjeli da snimimo ovako nešto. Brate, kad smo ušli s ovom kamerom, ko s mitraljezom da smo uleteli, sva sreća, imamo dobrog Xiaomi-ega da ga uštekamo tu, razumiješ, i da snimimo neke male onako scenice, situacijice. Prva stanica, C Market, vidi šta piše. To ti je novi auto? Ovo je moje pravo, lično, mogu izaberem kolice koje hoću. Iako se ovdje bavimo drugim stvarima, brate, zašto ovo radite? Što ne me zovete nekako drugačije? Znači, slana. Ne možeš tako. Nazovi ga drugačije, brate. Znamo mi dobro šta je plazma, brate. Ne znam što sam. Kotič čiz, ovo stvarno nisam vidio do sada. Uzivamo ga sigurno. Ima i ovaj sa ljubičicom, vidi ovo. S ljubičikom, je. Sad ćemo da vidimo da li Milović folira za ovo. Moj brat. Ti za ceo prvi tim kupiš. Sad radimo, moramo da probamo sve. Viš, krenuo je alarm, brate. Sve si musa. Brže, brže. Stavi u džir, stavi u džir, stavi u džir. Proteinska krava, brate. Pa dobro, ajde, kad smo rekli sve, brate, uzet ćemo sve, šta? Ja sam u stvari u fazonu da uzem sve ovo kao što kao protein piše, baš piše protein, da ćemo sad da uzimamo sve sireve, uzeo sam samo ova dva švapska, piše, brate, toliko protein, što da vidiš čak, brate, što te zalemem s ovim ribama, sad da te prekučio, onako. Samo ako su proteinske, brate. Zavrat, onako, da piše, da gledeš, sribe, brate. Sribon. Brate, zdraviji izbor je u suštini naš izbor, mada kada vidim s čime počinje zdraviji izbor, počinje sa... Fitness. Brate, a, Nutriscore, a. Nećemo nikog da, ovaj, da ukanališemo, brate, to je glupo. Protein bites. Bites, da ga bajcujemo malo. Ovo je prilično zdravo, sve to nećemo. Previše zdravo za nas. Ništa. Proteinski zejtin, da li ima? Tovari, tovari, bato, tovari. 4600 dinara u C Marketu za sve proteinske proizvode. I nije mnogo, bre. Jeftini protein. Nadam se da su bar malo kvalitetni. Market broj 2. Idemo da izmerimo LDL kolesterol. Pogledaj. Služimo se ličnim imenima. Trudimo se da pozivam one stare vrednosti, kao što je bilo u C-marketu i to je to. Možda treba si kupiš jednu ovakvu kolicu.
porediš ova kolica i ove trotinete što ljudi priča po gradu, ali da je ovo sigurnije, da imaš ovo kao da se vozi, da ima neki motor, nego onaj trotinet ovako što budeš znači... pa te padaš na glavu, držiš se za ovo. Ideja za biznis. Kolica na električna kolica. Imaš gepek, možeš da se voziš, još samo ovde nešto da staviš i voziš se na ovom. Znam si ovo ideš od 120. Na ovom. I tu ćeš se na autoput kao pričaš kao kolicu iz Marketa. Izel gel, Marketa. Izel. Sad ima brdo ovih bio stvari. Dakle, ako ovaj video stigne do 5000 lajci, pozabavit ću se ovim bio stvarima. Zašto je to malo triki? Zašto su to onako tu i tamo sastojci, postigli su da budu bio, da vidimo koliko je to zdravo, tako da traži istraživanje. 5000 lajci, pa se vidimo za to. Eto ga, još jedan market nam je ostao. U pitanju je Centroprom u Dušanovoj ulici, jel te? I to je to. Ja mislim da ćemo time kompletirati većinu, ne mogu da kažem sve, ali većinu proteinskih proizvoda koji kod nas mogu da se nađu u tom hotelu. Centroprom Borčom, u razredu moj. Vidiš? Ako tu nema, nema nigde, to je priča. Protein bar, protein bar, protein ulcinj, protein... Protein ovde gore, bato. Snimi sad ovo u slow motionu, moram. Da, da, ne, ovo je protein, ovo je... Ne protein. To je nezdravo, ne, to je nezdravo. Proteinske paprike u pavlaci. Šalim se, naravno, ali dam si da to. A ovo što je pravljeno za ljude od 155, ovako za diskuskeniju bi napravljeno, ovako gledaj, še je. Možemo neka proteinska rebarca da uzmemo, ali ima to. I kako 500 to, to, četiri soma i ovde. Znači, s obzirom da ovaj klip košta 10.000 dinara proteinskih proizvoda, like, share, subscribe i sve ostalo što će monetizacijom da mi donese 2 evra. To je to, nazad smo u Hudu, brate, u našem kvartu. Šta se desilo? Ja mislim da je barem 3 puta više proteinskih proizvoda prisutno na tržištu nego što smo mi očekivali. Tako da mislim da je realno da puknemo trening pre nego što krenemo da jedemo sve ovo, ima da se otvori Dizna, da zaslužimo, da stvorimo potrebu i tako. Šta misliš, Martin? Ja slažem se s tim. Češ da mi snimiš dobar B-roll, brate, trenirati. Ozbiljne VKS-e se događaju. Zamisli da moramo da pojedemo sve šta bi se desilo. Ja mislim da ima sigurno 10 kilo. Oh, higijena na nivou. Htio sam nešto da vam pokažem, ljudi. Znam da o tome dugo nismo pričali, ali znam da treba da pričam. Superhuman podcast, to je nešto što će se sigurno desiti. I služit će kao isto ova priča. Biće besplatne informacije kojima čovjek može da se unapredi u svakom smislu. Sportski, fitnesualno, mentalno, životni put i sve ostalo. Glej sad, Superhuman podcast studio. Srećan rad, braćo moja. Hvala. Vidi ovo, brate, vidi kako udara, a? Takav će studije ga da bude tamo dole, ide pozadinica naša, stoje stolice, sede dva čoveka, pričaju pametne stvari. Gurcne za deadlift, hook grip za nabačaj, ide. Brza šipka, brate, tako kažu za nabačaj, brza šipka. Sad kad je završen nabačaj, treba mi jedno par minuta odmora, da vidite jednu stvar, jednog novajliju u našoj priči. Dođi. Ja mislim na Ačima, Ači mi je brat tu već duže vreme. King of the, no, not king of the court, nego king of the sastane court. Nego šta sam htio da vam pokažem? Htio sam da vam pokažem Puri, magnezijum, omega i D3. Dakle, Puri se ranije zvala Pure Pharma,
Naručivao sam od njih pre 10 godina. Plaćao sam carinu i porez da bih pio ove suplemente i sada šta je fora s njima? Nemaju celu paletu proizvoda. Omega, magnezijum, najkvalitetniji D3, to je to. Ili imaš varijantu T3. Unutra su kesice koje imaju 3 magnezijuma, 3 omega, 1 D3. To ti je dnevna doza. Ima ih na V1 shop, dole je link, a ima ih i na drugim mestima. U svakom slučaju zapratiti profil Clean Vitamin. Clean Vitamin, oni to valjaju i ubacuju i nove stvari, boga mi. Imaju i tečnu omegu. Tečna omega isto dobra stvar, ja to cirka. Trening je završen i, brate, osjećam se toliko gladno da će sad sigurno ukus da mi bude pojačan. Čulo ukusa, tako da eto, to su svi proizvodi koje smo našli. Realno imamo potrebu za njima, što je još jedan plus, a sad ćemo da vidimo. Dakle, daćemo im neke opšte ocene i prvo ćemo da krenemo od slanog, jel tako? Imamo ovaj zrnati sir i ovo, pa to je to. Opa! Šta smo rekli, prvo ovi sirevi, a? Da bude kao prvo slano, proteinske multisir pločice, more lepo. Koje je to marketing sad? Posno, vegan, bogato, vlaknima, ovo, ono. Zdravi život, ludilo. Bukvalno, na svakom ovom pakovanju piše ovo ti treba. Brad. Ovo zdravlje. Da, znate koju sam foru iskoristio? Pošto ćemo da ocenjujemo ovo, realno od 1 do 10, sve ove stvari, uzeo sam ovu stvar za koju znam da je desetka, dakle ova Barbells čokoladica, kao i Barbells ovakav napitak od čokolade je za mene 10. Šta kažeš ti? Jel imaš bolju? Nema bolju, realno, ovi ne izgledaju baš tako, ali vidjet ću. Pa da, realno, ali suštinski... Ali nisam probao bolje, to je realno. Da, ni ja nisam probao bolje, jedina čokoladica koja može da prismrdi Barbells čokoladici je neka PHD čokoladica, ne znam kako se zove. Nju nemamo, jel tako, isto je u supplement shopovima, dok, na primjer, Barbells može da se nađe u DM-u, pa ajde, neće da bude u ovoj širokoj konkurenciji, nemate svi DM, ali znate i sami šta je 10. Radio sam mrtvo dizanje, tako da, i nabače, tako da ono, nije mi baš umorno ovo gore. Pa dobro je ovo, nije loše. Možemo ovaj cottage cheese sada. Ja ga znam, taj. Realno, ovaj hrvatski stvarno znamo. Znamo, on je kidanje. On je, to je to. Ovo stalno kidamo na takmičenju, dosta je malo masno. Inače, ja ga ne bi ni uzimao, ovaj generalno cottage cheese. A na njemu je pisao neki protein, nešto da ima. Znači 25 grama proteina ovde, 20 u ovom Olympusu, ali ovo je kidanje, uopšte nije masno. A ovo je neki Lidl. Ovo je masniji i realno bolje. Zrnati će da dobije 8,5, zato što je stvarno super. A ovaj drugi... Dakle, Olympus, evo ga, brate, 9 čista u kategoriji ovoga svega. Evo ga, znači, yo to go. Yo to go, evo ovaj što smo ga probili prvo sa čokoladom. Ovo je sistem, nisam video ove yo to go, nisam ih video ranije, ovo uopšte nije loša fora, s tim što ova dozica, brate, realno... Mora i mikser s tim dozicom. A ne, ali ovo stvarno je mala doza, brate, dobar dan, daćete mi 76 ovih, molim vas. Faca ne obećao. Pa ne, pazi, fino je realno, ali problem što... Ove osine moraju malo da odstoje ovdje da bi pustilo. Kao što sam rekao, bajc. Da ga bajcnemo malo, protein, bajc. Ja, vidi ovo, bato mi. Nisam znao da ovo ima toliko ambalaže. Znači, u suštini ti kupiš ovo, dobiješ brdo ambalaže i dobiješ ono 3 novčića, brate, nečega. Oj, prdo je to. Evo gdje ćemo da budemo strogi, evo. Ne znam, četvorkica, brate, ovo protein bites. 21 gram proteina ima ovo. Ja ne volim kad tako piše mnogo o proteinima, ovome, onome, zato što to generalno...
to koliko ćeš ti da iskoristiš ne mora ošte da znači da je to ova brojka koja piše, nego jednostavno to je neka referentna vrednost i to je nešto što, ajde kažemo, da treba da piše, brate, ovo me iznenadilo skroz. Svaka čast, brate. Svaka čast. Svaka čast. Vitalija, protein bar, znači ako je ovo desetka, brate, ovo možda dobije 8,5, ne, lagano. Lagano. Čokolad, krančovid, kolagen, znači ja po ovoj ambalaži vidim da je ovo tvrdo kao novine, brate. Bukvalno, majke mi, nisam ga ni stišćao ni ništa, sad ćeš da vidiš. Fali power nešto. 100%. Nisam upravo. Nisi. Nije to je. Crunchy. Crunchy je i dobro je, brate. Moram da kažem da ovo, što se mene tiče, dobija sedmicu. Da. Dobija sedmicu, ovi šećeri su ga pokvarili, neću brate, neka jedu momci. Vegan protein kokoa nibs. Malo živavija priča od ovoga. Evo vam četvorka od mene. I to da znate čisto da ste na ambalažu dobili plus 1,5 drugari. Mene mi je žao, majke mi, mislim vas mi je žao, meni. Da, ovo. Isto. Četvorka, ukus u minus. True story! Sljedeći, brate. Osjeća se taj kikiriki, kao da je kikiriki puter. Osjećaju se to urme. Ja stvarno ne znam, ja poštujem sve koji vole te sirove kolače, poslastice, zamene za kolače. Ali od mene trojka za sve ovo, znači blanko trojka za sve. E, Vitalija. Da li im pada ocena? Čuješ ovo? To je kranke, ovi treba napisati. Osmica od mene. Osmica. Osmica od mene. Osmica. Eto. I ovo, čokolada i mandarina. Bi moglo najbolje da bude od svih ovih. Nije ni nešto crunchy, nije ni... Evo, ovaj vegan mandarina može da bude... Eventualno može da bude četiri. Četvorka od mene. Ja, trojka, nema ni ukisa. Protein, čoko, puding i mlekov. Evo ga, bata, sad ću da ga krstim u nadi da ću malo da uzmem nekog dobrog pudinga. Okej, stvarno liči mi na ovaj Zbregov. Zbregov je došao prvi na tržište. Čim gledaš ovaj klip, verovatno znaš ovaj Zbregov protein. Pa on bi mogao da bude i neka referenca u ovom slučaju. Ja bi za ovaj Zbregov protein stvarno rekao devetka. Mislim, za ove čokolade. Probat ćemo ove sa kokosom pa da vidimo. Ali eto, čisto da znate da je meni to referenca. Zbregov devetka, ovaj... Ovo je devetka, ovo je osmica. Da, da, da. E, kokos badem. Molim lepo, kokos badem, Zbregov, sad ću odmah ti kažem. Može da ispadne 7,5-8, to je to, to je realno. Ovo sam probao već i mogu da vam kažem da je ovo čista devetka. Dakle, to je... U suštini grčki tip, ovaj islandski tip jogurta, 22 grama proteina po obroku ima, zato što ima, zato što je tako u mogućnosti, nisu mu dodavali ništa, to je dakle mlečni protein. To onako kisi kao jogurt i super je, ovo može da se dodaje raznim stvarima. Meni je u ovom trenutku omiljena užina, jedan ovaj merica proteina i krk borovnice. Borovnice nakrpam tu i to mi bude super, ali je dobra fora. Milbona, evo odmah ću Milbona puding od čokolade, odmah da probamo. Gubi bodo. Ova Milbona četvorka, brate, nekako mi je redak previše, ne sviđa mi se. Znaš šta je ovo, brate, ovo reklamira naš brat Nemanja Milović. Dakle, Zot, to brat reklamira. Brate, ova tekstura mi govori o dvojici, znaš ko je. A ja, ko je ovo devetka. Ajde za vanilu da dam 7,5. Mnogo lošije izgleda. Evo, ja bi odmah ovaj pistačio da probam, zato što ga nisam probao. Ovo je čista desetka. Stvarno? Probao si? Yes. Onaj ko voli pistaciju, on je, brate, s ovim zadovoljen. Evo, od mene, za ovaj Zbregov, osmica čista. Zbregov od jagode. Ja, brate, ne mogu ovaj s jagode. Pet. Ja ne mogu ukus jagode, previše mi je veštački, znaš ono kao jagoda, nije jagoda, brate. Nije jagoda, nego to kao onaj protein od jagode, ne sviđam se. Ajmo opet ova sad jagoda, imlek jagoda. Malo se možda manje osjeća, eto, peti gleda. Uff, osjećnim šećer, brate, ja ovdje... I
Poslednji je ovaj Milbona, znači ovo je u onom gdje smo LDL holesterol merili. Pa dobro, dobro, ovo može od mene dobije osmicu. Milbona, ovo je od vanile, a ovo je od čokolade. Uuu, brate, ovo miriše na onaj šejker, brate, koji nisi opeo 100 godina. Ovo je dva, od mene dobijate dva za Milbonu i Martina isto mogu da poštedim ako hoće. Ovo mi je najgore. Ovo mi je najgore od svega što sam probao. Da. Brate, nadam se da je pokvareno, da niste ovako loš proizvod napravili. Milbona, druže. Dobro, i za kraj, Alpro. Plant protein, 50 grama per pack. Ima neku punoću, čovječe. Nije loš. Soje. Ja nisam pristalica soje, realno, ali ovome mogu da dam 8,5 lagano, što nije lako kad ti napriješ kao neko mleko od nečega što se ne muze, jel tako, i neki taj tu sad protein i sve ostalo. Svaka čast, plant-based, ovo ono, to je to. Brate, isto, majke mi, 8,5, ovo je super. Dakle, žrtvu smo primjeli u novcu, 10 soma dinđi košta da kupiš sve, dakle to je nekih 85 evra, da kupiš sve proizvode koje proizvođači zovu proteinski. Za neke od ovih proizvoda jasno je da to protein je samo reklama, za neke od ovih proizvoda to je neki plus koji su napravili kroz jeftine sirovine. Ja ću to odmah da vam kažem. Moj predlog vam je da uvek imate neki svoj snack. Neki mali ili sutlijaš napravite ili ne znam šta. Ono, svašta tu može da se ponese. Ovsena kaša, neki krompir, neki batat, nešto. Uvek možeš da pojedeš mericu proteina, uvek možeš da pojedeš komad mesa, uvek možeš da imaš i neki alternativni, ono, da skuvaš neka sočiva, neka leća, nešto, i mislim da su to mnogo bolje opcije. Kada biraš ove stvari, mislim da treba da izabereš neke sa što manje šećera i što manje zasićenih masti, zato što je opet to poenta, jel, kad već jedeš tu hemiju i sve ostalo, ajde da ti nahrani mišiće, da ti ne nahrani salo na stomaku i tako dalje. Uvijek bih rekao pre prirodna hrana, u zadnje vreme meni ne prođe dan bez ovog barbelsa. Moram to da kažem, od kad sam prestao da jedem slatkiše, totalno, ne jedem proste šećere, da bi se malo izdefinisao, vidjeli ste onaj post na Instagramu. Ne znam, imaš ti neki zaključak, ovako da kažeš zaključak, šta je zaključio iz ovog? Da, znam šta ću kupovati od ovoga, šta neću, to sigurno. Ništa mi nije, ne znam, upečatljivo kao ja sad to da uzmem i kao da pojedem i kao ja ovo sad sam se ono, setio zbregov i idem i kupim, da. Ono, to više idem čistije nekako, jedem voće. Tako je. Napravim sam, pudim ako treba. Slažem se, bukvalno. Ja sam ove stvari u zadnje vrijeme malo bacio u fokus i to najviše zbog mog brata Nemanje Milovića, koji je uvek u fazonu daj proteine i upravo je. Realno, kad sam krenuo da zadovoljavam svoje dnevne potrebe za proteinima, podigao sam se za jedno 5-6 kila za nekoliko mjeseci i to u stvari zato što sam postao konstantan s tim unosom proteina. Tako da eto, ako je pitanje da li da ne jedem ništa ili ono kao krenuo sam na put pa sad jedem smoki, jedem grisine, jedem čokoladu, bolje je da uzmeš ove gluposti realno i da premostiš, ali ako ti ovo postane svakodnevna navika, realno najedeš se hemudže, ukus, ajde da kažem ukusi se razlikuje, ali naš ukus ti je univerzalno važan, tako da mi smo dali te ocene, to nema šta se prešali se naravno, probate naravno da vam se dopada, vidjeli ste sad da vam se nama sviđa pa će vjerojatno to biti okej. Eto brate, bi ti dodao još nešto? Ne, to je to, da. Simona. Ćao ljudi, sad ćemo da zovemo naše lavove velike da pojedu ovo sve, da smažu, oni će sve to da obriju, brate, bukvalno, i to je to. Binžujte drugari malo po kanalu, zapratite na Instagramu brata Riki Martina, zašto je on velika faca, najspremniji fotograf u Srbiji, pogotovo najspremniji Makedonac fotograf u Srbiji. To je to, brate. Ljubav vas, braća. Aj, čao, vidimo se. Ćao, čao.